Želite li da postanete milioner? Odgovorite na ovo jednostavno pitanje. Da li je vaš odgovor pod A, Miloš, pod B, Marko, pod C, Miodrag ili pod D, Meke? Vaše odgovore napišite dole u komentarima. Odvalite taj like ako želite da nastavimo ovu fake dramu. Jer iskreno meni ovo jeste zanimljivo. Nastavljamo dramu, a? Vidim da više nisi u fazonu 1 na 1 pa si poveo svog drugara, Čodu. Šta, ponestalo riba za klip, pa si onda otišao u drugi akvarijum i uzeo delfina. Dobro, vas dvojica protiv mene. Okej, nemam ništa protiv. Izgleda da je ovo postao ljubavni trougao. Možda si ga iskoristio samo za thumbnail. Nisam gledao klip, sad ću da vidim, pa ću onda da vas isprozivam zajedno. Z-A-J-D-N-E-J-N-O. Zajedno. Nisam ja pogrešio, nego mi je Čoda pisao na papiru šta da pričam, a znate da je nepismen. Ma reši ga se! Sad idemo jedan na jedan. Sorry Čoda, ako stvarno hoćeš da budeš deo drame, izvoli knjigu Kako napraviti dramu koju je napisao Baka Prase. Naučio sam dosta toga iz nje. Izvoli. A da! Ti ne znaš da čitaš! Woo! Završi školu bre! Neću više prozivam Čodu, možda lik ništa loše nije rekao za mene. Ovo je bilo samo zbog onog klipa. Uskačem u DM, Instagram ribama 6, startovao sam Đotinu Mariju. Čuj startovao Mariju, popio blok. Kao i kod svake devojke. Pošto je ovo reakcija na reakciju. Na reakciju. Znate i sami, drugi deo ove lažne drame. Lažne kao što je Čodina diploma iz srednje škole. Pa! Evo onog tvog fazona. Ma gde si poš? Gde si poš? A sad da pređemo na reakciju na baku pajsera. U prvom klipu drame sam izgubio jer sam se nasmio više od 3 puta. A pošto su sad baka pajser i Čoda u klipu, daću sebi 5 života, 5 pajsera koji treba da me udare u glavu da bih izgubio i ovu dramu. Šta je rekao taj retard glupavi da mu Nemoj danas. Ma nije fake uopšte. To da moraš da se uneseš u kameru da budeš ozbiljan kad je drama, razumeš? Poštovan dan, dobro gledalci. Dobrodošli u moj novi video. Ali ne, djaraš! Pa taman sam se ponadao da si je smirio. Moj drugar! Vreć, op! A ovo je moja fora, brat! Nemoj me kopiraš, znaš? Ajde! Pa dobro je riba da se ne lažemo, Što sam se sapleo na kofer. Ne, nisam se nasmio, ovo se ne važi. Baš je dramatično osvetljenje, znaš. Napravio sam ovo samo zbog tebe. Ja zahtevam to vreme nazad, brz! Nemoj da dolazim. Dođi u Grčku. Up! Nekad! Ma kad su bre bili BFF, druže, nemaš ti drugare. Lipa! Dobro. Ća, samo vidimo se, nemate više. Uzeo, brate, malo te tvoje futbalerčiće. I pogubio se, brate, i otišao, on. Znaš ono moj. Pa da, si mi drugar, ti bi dao sve 10. Rekao mi, ne, ovo nije za 10, ovo je za 69. A da je bila prva u trendingu, možda bih i dao 10. Ali bila je druga, brate, morala je 9 kada ide. Znam da ti taj trending najviše boli. Udaram gde je najslabije! A ne mogu ja budem opasan s ovim svojim baby face-om. Šta je ovo, džabe se unosim u kameru, s ovim izgledam retardiranije. Pio si da me uvučeš u dramu. U dramu? Alo, rekli smo nema psovki! To jest nismo rekli, to sam ja rekao. Nema psovki! Otišao jedan pajser, ostala su 4. I ovaj peti baka pajser. Jesi otišao iz kadra? Da si drama queen. E pa... Ha! Al mi je rekao, kakav je on ničkov. Haaa, razbesneo me. Ne. A nemoj da me sprdaš, brat. Uksa crmen, šta je ovo? Jup! Do kraja klipa ketchup. Ode još jedan pajser, ostala su 3 i ovaj četvrti. Wuhuhu! Otišao sam malo pre do biblioteke, gde Čoda nikad nije bio. Još i ti Čod? Reši Čodu, Čoda! Reši Čodu! Šta je rekao taj retard glupavi da mu Nemoj danas. Čoda, skini duks, molim te, znači molim te, skini duks. Bata kupio Jordan duks, ne skida ga već 3 meseca. Nosi ga i kad se tušira. Ha! Ne tušira se. Ako šutira loptu, tako ću ja njega u glavu, bre!
Koliko je čovjek lajsno, evo da mere. Ništa, ode još jedan, treći pajser, ostala su dva i ovaj treći. Koliko je jadno, ali evo veze, furam ga do kraja klip. Otišao sam malo pre do biblioteke, gdje čoda nikad nije bio. Još i ja ne bi da palim vatru, braću. Ja ne bi ovdje da palim vatru. Ja ne bi da palim vatru, ali duva da raspali još više. Ti pošao na mog cimera, nemoj da vadim tešku artiljeriju. Neću kažem ništa. Neću kažem ništa, samo ću reći naš ko je još bio sa mnom u biblioteci. Ko? Počinje na M. Šta? Ok, imamo nekoliko opcija. M, mama, nije. Marija, nije. Milica, znamo da nije. Možda neka Marina? Ne. Aj što ga blokiraju na Instagramu, nego što ne skida ovaj duks već 3 mjeseca, smrdi toliko da sve devojke beže od njega. Tako da sve te ženske opcije padaju u vodu. Marko, možda. Miloš, možda. Miodrag, možda. Ili Meke. Meke! Šta će Meke u biblioteci? A dobro, šta će čoda u biblioteci? Moj konačan odgovor, Meke! Želite li da postanete milioner? Odgovorite na ovo jednostavno pitanje. Da li je vaš odgovor pod A? Miloš, pod B, Marko, pod C, Miodrag ili pod D, Meke. Vaše odgovore napišite dole u komentarima, pa da vidimo šta piše. Bla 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 bla. Opa, šta treba? Ja sam, razumeš, licencirani pisac. Opa, ja sam pisao opa. Knjige. Vidi čodu, krenuo do biblioteke, uvredio se, brat. Ja sam pisao knjige. Šta viš, koje čoda knjige u biblioteci tražio? Nijednu. Možda bukvar, jer vjerojatno ni slova još nije naučio. Debuj u mrak, bre, debuj u mrak. Ja vidim uopće kad odim tamo. Ajde, to ću vidim u montaži. Važi. Evo, ja od sad u ovom klipu neću koristiti psovke. E, baš me zanima kakav će to klip da bude. Znači, ja sam na 4.45. Do kraja ima još 7 minuta. Baš me zanima da ćeš da izdržiš 7 minuta da ne opsuješ. Oj, drami, tako ću reći ovom džoki da je pravi... šarlatan. What the fuck? Kaka šarlatan? Ja, slušaj ga. Ništa, ovdje još jedan pajser. Ostao je još jedan. Evo, bacim u tvoju smrdljivu majicu, reši. Daj. Ovo je tvoje. Ovo je... Pa smrdljiviji ti je taj duks. Skini ga pa baci duks na mene. Ovako padaš, sine. Je li moguće? Je li moguće, na čemu sam ja izgubio posljednji pajser? Prošlo 6 minuta klipa, ja se nasmijao 5 puta. Opet sam izgubio u sljedećem klipu 10 života. Prije si klip Marija me isprozivala. E sad ću ja da ti isprozivam. Tere, ja video kogo pregleda, razumiješ? Džoka imaci klip sa ribom. Moja nova deka, 6 miliona pregleda. I ja rekao, pa ako on može na njoj dobiju preglede, što da bi ja malo ovo dobiju preglede? Kad on na meni dobio preglede, ja samo vraćam Milu za drag! Istina, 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 dobro, dobro, može, može, priznajem. Dao bata preglede, ja ovo vraćam, vraćam preglede, izvolite. Neću sad da palim vatru, ali me zanima kad će čoda da ti vrati preglede. I kako? Neću da palim vatru, ali vi samo porazgovarajte malo o tome, ja idemo da... Fake drama. On kaže da je ovo fake drama. Ha, a, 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 a. Nasamario vas je. Lažov, šarlatan. Najjača drama ikad. Završit će se diss trackom, a onda poslije toga ide box match. 2,5 minuta intro, jesi ti retardiran si, ne? Aj, počni više reakciju, neću te slušati. Ne, možda ti sad uđeš u klip i kao, opa, aj gledamo nešto zanimljivo. A-a. Mora lagani uvod, mora klip da traje 10 minuta. Stara narodna poslovica. Nisi youtuber ako ti klip ne traje 10 minuta. Zapamtite to. Ajde, nemoj da psuješ više, mora bipujem sva... Otežaj mi montažu, aj, otežaj mi montažu. Ja! Ukrat ću mu ja, devojku. Ne, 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 moram da pozovem Mariju da joj kažem da će čoda da je kidnapuje. E, moram da ti kažem da će čoda da te kidnapuje. Molim? Čoda hoće da te kidnapuje. Dobra. Pa jesi uplašena? Pa zašto bih bila uplašena kad je čoda retard? Aj, zove te posle, dovoljno je to, hvala ti, ljubim. Idi, kradi žvaki u supermarketu, izgleda da je krađa devojaka na mnogo visokom nivou za tebe. Ja ne znam, brate, ja ne bi da ovde palim vatru, ali ko je ja? Pazi ga, treći put kaže, ja ne bi da palim vatru, a brat sve vreme benzin ovako dosipa. Evo ti mi reci, sine, oživiš Tajlin. Šta je bilo, sine? Versace! Versace, gledo, kroksice, brat. Kineska.
Šta je bilo, više nisi toliko bogat, a? Ide ekipu, vaš čovjek, džo** ovdje, danas radimo ATV, mrš** Ne, ovo je jedan od najvećih delova svih klipova. Evo ti ideja za klip, imitiraš ostale youtubere. Ajde, beži, ne znaš da trčiš, bi imaš krive noge, čovječe si, normalno. Jel vi znate da pevate? Ne znate, ne vidiš. Tera, nije mi samo noga kriva. Znam, kriva ti je kičma. Se svađamo, znate ono naše obilo. Nećemo! Ne! Gle, što ima cvikere, brat, stvarno išao u biblioteku da uči. Pa uvuci čodu u dramu, dođi čoda. Al mogu da ti kažem da u drami nemam milosti prema osnovcima koji imaju preko 20 godina. Što vjerojatno tebe čini jedinom osobom koja ispunjava taj kriterijum. Odvalite taj like ako želite da nastavimo ovu fake dramu, jer iskreno meni ovo jeste zanimljivo. A ako još uvijek niste deo ekipe i ne želite da propustite to, odvalite to subscribe dok mi ne propustite ostale klipove, jer sad smo na 700.000. Mi se vidimo uskoro sa novim videom, a do tad, budite dobri i naporno trenirajte. Pozdrav!